Poštovani mali, veliki ljudi, osjećam veliko zadovoljstvo što mogu da vas danas toplo i prijateljski pozdravim. Danas kada krećete na put obrazovanja, vaspitanja, na put odrastanja i da vam poželim mnogo sreće i uspeha. Obrazovanje je važan segment svakog društva, preduslov da i lokalna zajednica i država napreduju kada imaju obrazovane i pojedince pune znanja, to je garant uspeha, a posebno osnovno školsko obrazovanje je važan preduslov za kasniji napredak svakog od nas. Danas kada krećete u neke nove pobede i kreće potpuno novi period života, znam da vam neće biti lako, ali zato sa osmehom na licu, sa snagom u srcu i verom u sebe ispunit ćete sve vaše snove. Ali na tom putu ne zaboravite da budete i dobri drugari i dobri ljudi. Pozdravljam učiteljice i učitelje, oni će biti zvezde vodilje tokom vašeg školovanja. Pozdravljam i sve roditelje koji će biti ponosni svedoci kako vi na krilima znanja dižete se u visine. I zato budući ekonomisti, pravnici, naučnici, umetnici, lekari, budući vozači, majstori, hrabro krenite u učiteljice i učitelji, nastavnici, hrabro krenite u budućnost i ja vam želim mnogo uspeha i sreće na tom putu. Dobrodošli, đaci, prvaci, i neka je srećan početak nove školske godine. Ovo je naša učionica, pamtit ćete.